Najbolji dar ikad, želim ti se zahvaliti, mama. Također, ima jedan dečko. Možda ga više nikad neću vidjeti. Ali, ne znam, svaki put kad razmišljam o njemu... Ahora sé que la tierra es el cielo. Te quiero, te quiero. Que en tus brazos ya no tengo miedo. Te quiero, te quiero. Kako si, rođače? Samo sam pisao, jel? Kada ću upoznati tvoju curu? Nije mi cura, samo prijateljica. To je dobro, ali je kosa totalno neuredna.